priredba je znači kruna ovih uspeha koje smo ove godine ostvarili, od eksternog vrednovanja i najviše ocene, preko Dositejeve povelje, nagrade Ministarstva prosvete, do 9 republičkih takmičenja i mesta na njima. Stvarno su deca ove godine imali izuzetne rezultate, nastavnici su stvarno puno radili sa njima, tako da možete vidite koliko su se potrudili. Ovi najmlađi su najslađi, ali stvarno su uložili puno vremena i truda da svojim roditeljima i naravno našim sugrađanima predstave sve ono što su radili. Si ti, pa da možeš da pojaš? Ti li si gumidela kako se prosukruje? Ne sam gumidela, batamane. Gde smijem ja pa da gledam čurbađiske kjerke? Ja se sam pojem eto što se poje po čaši i dućan. Ove priredbe su zapravo najbolji način da generacije različite sarađuju među sobom i da na kraju sve to zapravo bude ovako kako večeras izgleda. Da, oni su zajedno šili nošnje, donosili, kostimirali se, učestvovali u izradi interijera, pomagali jedni drugima. Baš su onako se združili, bilo je dosta i proba, pa posle toga izleta i zajedničkog druženja. Mi se trudimo da im van nastavne aktivnosti budu raznovrsne, da nije to samo školsko gradivo, da kod njih razvijamo i empatiju, ono što je najbitnije, da postanu sutra dobri ljudi, da živimo zajedno jedni sa drugima i naravno da se pomažemo. U svakom slučaju učestvuju u velikom broju humanitarnih akcija. Mi smo ove godine uz organizatora škole Sveti Sava, Naši darovi, bili škola koja je druga po broju donacije. Naši roditelji i učenici su stvarno potrudili da pomognu deci kojima je to bilo neophodno. Tako da radimo sa njima dosta, a i družimo se sa njima i lepo nam je u školi. Ste brojne uspehe koje ste ostvarili, ali svakako ono što vredi pomenuti, deca i njihova brojnost je ono što je najvažnije ove godine, ponovo zaživela i škola u Garašima. Da, mi smo škola koja preko si trendovima, znači svuda opada broj dece, mi povećavamo, tako da su nam neki srednjoročni planovi rad na dogradnji škole. Znači imamo gotov projekat i zbog ovog novog naselja koje se na svu sreću gradi, ja mi se sjaviše radujem nego investitori u taj projekat, oni prave vrtić za 80 dece, znači mi moramo povećati kapacitet naše škole, od septembra nam je to početak, znači morate uvek imati ideju šta ćete dalje, ne možete samo od danas za sutra. Znači mi svaki projekat u kojem učestvujemo kao nastavničko veće donesemo odluku jer ne možete vi neku svoju ideju nametati ljudima koji to treba da ostvare, znači sedemo, dogovorimo se, tako da svi imaju uvida u sve. Mladi kolektiv, ja moram stvarno se zahvalim kolegama, i uložili su izuzetan napor ove školske godine, čekamo sad prvi jul pa da odemo na godišnji odmor, ovo je bila prilično naporna godina, ali kada ostvarite takve rezultate, onda samo pomislite, dobro je da ih održite u budućnosti, a kamo je da još dižete lestvicu. Tako je, ispratit ćete još jednu generaciju osmaka, sa druge strane od 1. septembra neki novi prvaci će sesti u vaše klupe. Da, malo smo pomenuli, znači nama od prošle godine radi studentsko odeljenje škole u Garašima. Mi smo, zahvaljujući znači lokalnoj samoupravi koja je samo prošle godine dala 1.000.000 dinara, imali i značajne donacije u te dve škole. Škola u Jeloviku je dobila grejanje, dobila pametnu tablu, škola u Garašima, znači zahvaljujući našem javnom komunalnom preduzeću, nov teren, laptop, klimu, tako da oni svi imaju uslove kao njihovi drugovi u gradu, znači oni imaju pametne table u školi, imaju internet, imaju BIM projektor, laptop, tako da prate nastavu u spomenu savremenih nastavnih sredstava. Imamo učitelje koji stvarno rade izuzetno, oni svi idu na edukacije, uvode novine u svom radu. Imamo i dobar odziv, znači za upis u prvi razred, imamo dva solidna učenika, imamo negde upisanih 45 prvaka, to je taman da ne bude previše, a da ih ne bude premalo, da bude i konkurencije, da imaju učiteljice s kim da rade. Svoj ravnjoj, znao sam o njoj.